U želji da nam dvorište naše zgrade izgledaju što lepše, počeli smo sa njihovim uređenjem. Za većinu ostalih dvorišta smo uradili projektnu dokumentaciju. Želimo da rešimo problem parkirališta, dečjih igrališta, fasada zgrada. Želimo da naša dvorišta, naše zgrade izgledaju kao naše kuće. Aleksandar Vučić, za našu decu. Magistar Vladan Vasić, za gradonačelnika.